U gradu Senteš u susednoj Mađarskoj minulog vikenda održano je svetsko prvenstvo u Gjokošin karateu. Piroćanac Vuk Manić iz Zašihara kluba Tigrovi osvojio je srebrnu medalju u borbama do 35 kg u konkurenciji pionira. Kako ističe njegov trener Goran Manić, konkurencija je bila izuzetna. Preko 600 učesnika, preko 21 zemlja, preko 11 u njegovoj kategoriji. Znači, izuzetno jaka konkurencija. Moram da kažem da su, znači, Mađari vode primat u Kjokušinu i da uopšte nije bilo lako, mogu da vam kažem. Znači, Vuk se izuzetno borio, izuzetno. Vuk je u prve dve borbe na prvenstvu dominirao i oduševio sve stručnjake. Demonstrirao je sjajnu nožnu tehniku. Bio je bolji i u finalu od svog protivnika, ali je upotrebio jedan nedozvoljen udarac, pa je zbog kazne morao da se zadovolji srebrnom medaljom. Pa imao sam tri borbe. Dve borbe sam pobedio. Borio sam se prvom borbu sa Rusom, gde sam ga pobedio. Drugom borbu sam se borio sa Šveđaninom, gde sam ga isto takođe pobedio. A treću borbu sam izgubio protiv Ukrajinca. Tako da nisam smela da zadnji kružnji uradim, zato što sam navikao u tekvandovu da radim taj udarac i to mi je specijalka. I sada kad sam pokušao sam taj udarac da uradim, ja da sam dobio opomenu i neka ju sam izgubio. Sjajnim nastupom na ovom prvenstvu Vuk Manić je osvetlio obraz Srbije, Pirota i svog kluba. Evo šta je na njega ostavilo najjači utisak. Najomiljeniji trenutak mi je bio kada sam postao vice šampion sveta i kad sam otišao na podelu medalja i ogrnuo zastavu Srbije i kad su mi svi aplaudirali. Reprezentativci Srbije su na ovom svetskom prvenstvu osvojili dve medalje. Pored Vuka Manića, srebrom se okitila i Katarina Arsić iz Beograda.